film je bio do sad na oko 50 festivala, dobio jedno 23-24 nagrade. Međutim, moram da kažem da imam priličnu tremu od večerašnje projekcije, jer je Pula ne samo što je ogroman auditorijum u pitanju, nego što je pulska publika, rekao bih, vrlo inteligentna i kako bi rekao, svašta je videla ovde tokom, mislim na pulsku publiku generalno svih ovih godina. Tako da svako ko dođe u Pulu mora da zna da neće lako proći, takav je moj utisak. Tako da želim ovom filmu da prođe dobro.